Nikako da se lošoj navici vozača da parkiraju gde im padne na pamet stane na put. Iz godine u godinu sve je veći broj automobila u gradu, a učinak jednog pauk vozila koji imamo u odnosu na druge gradove veoma slab. Nismo u mogućnosti da nabavimo novi pauk koji košta negde zajedno sa svim tim kamatama ili negde oko 100.000 evra. Odlučili smo se za polovno vozilo koje je već završena nabavka, izabran je dobavljač koji će da nam isporuči pauk vozilo. Mislim da se trenutno radi carinjenje pauk vozila, znači rešena stvar, pauk vozilo dolazi ovih dana, da kažem, novo pauk vozilo na ulicama grada. Mislim da za nekih desetak dana da se završi to carinjenje, onda ide homologacija, ako sam dobro rekao, tog vozila. Tehnički pregled, osnovni servis, onaj da se to proveri, registracija i automatski za nekih 10-15 dana očekujemo da pauk počne da radi na ulicama. Bilo je primetbi da je postojeće pauk vozilo staro, da ne može da podiže teža vozila. Zato je parking servis uložio oko 1,5 milion i poboljšao staro vozilo, koje sada može da diže do 3 tone, ali i dalje je oko 50-ak vozila dnevno nepropisno parkiranih. Taj procenat uklonjenih vozila kod nas ovde u Vranju je, da kažem, čak ovako 0,8 vozila dnevno preprošle godine. Prošle godine je pokazao podatak da je to 1,02 vozila, znači neko blago povećanje. Imamo sad neka obećanja da sa novim paukom da ćemo to malo više da radimo. Sada ovaj pauk je veći, to je onaj, da kažem, putar sa mogućnošću izlaska i na autoput, sa mogućnošću da se šlepa vozilo, da se ukloni vozilo, princip je isti sa brilama. Parking servis će nastojati da uvede i video pauk kako bi dali mogućnost saobraćenom policajcu ili inspektoru da bude u kancelariji i mogućnost da vidi slike koje zaposleni u servisu šalju sa terena. To bi bio dokaz opravdanosti uklanjanja vozila i sve bi se odvijalo brže.